Suštinski, makularnih obolenja, problema bilo je uvek otkad je ljudskog veka. Međutim, ono što danas možemo, to je jedna bolja vizualizacija, bolja dijagnostika, što će reći detaljnije, ranije otkrivanje, što je mutrlo put i terapijskim postupcima, te na ovaj način danas možemo rešavati neke probleme vlažnih formi makularne degeneracije putem primene odgovarajućih lekova koje se daju u vidu injekcije u oko, a sa druge strane, kada govorimo o suvoj formi, ono što je oftalmologija tradicionalno nudila ljudima sa oštećenjima žute mrlje, jesu pomagala, odnosno lupe, odavno poznate, i teleskopski sistemi. Jedan deo populacije mogao je da sebe pronađe u ovim eksternim pomagalima, međutim, veliki broj ljudi ne može svakako da funkcioniše, tako da oftalmologija danas nudi mnoga savremena rešenja. Ono što specijalna bolnica Sveti Vid radi već neko vreme jeste implantacija minijaturnih implantibilnih teleskopa koji su veličine intraokularnog sočiva. Uslov je da postoji korigovan vid na daleko, dakle da ta osoba ima operisanu kataraktu ili hirurgiju sočiva, čime se obezbeđuje dobra oštrina vida na daljinu, potom se pacijent testira i u drugom aktu primenjuje hirurgija implantacije minijaturnog teleskopskog intraokularnog sočiva. Da bi postupak bio kompletan, bilo je neophodno imati i vrhunsku hirušku ruku koja će besprekorno sprovesti hirurgiju. I jedan od prvih hirurga u svetu koji je počeo sa implantacijom, to je profesor Pavel Rosival, upravo i ovde iz Svetog Vida. A drugo ime koje je takođe poznato u okviru ove vrste implantologije u oftalmologiji je profesor Arpad Berečkin. Na ovaj način našim ljudima koji su mnogo, mnogo godina čekali za nekim ovim rešenjem možemo upravo dati mogućnost da ove godine života kvalitetno sprovode.